očaj odpri. Duže lista izročiti svoje srce Kristusu. Veka moja stalo čisto u edinom Jezusu. Tvojem srcu zdaje prostor, zase ničem ne reči. Čepavam seli se Jezus, ti življenje spremeni. Duže lista izročiti svoje srce Kristusu. Veka moja stalo čisto u edinom Jezusu. Če pa zdaj zanimaš časa, ko ti trka na srce, vidi kmalu bo prepozno, danes milost traja še. Duže lista izročiti svoje srce Kristusu. Veka moja stalo čisto u edinom Jezusu. Sve vas pozdravljam i želim Božji blagoslov. Isus je rekao, nebo i zemlja proći će, ali riječi moje neće proći. Dozvolimo zato da riječ Božja i danas oblikuje naš način razmišljanja i života u pripremi za Kristov dolazak. A vreme i događaji govore da smo blizu toga dana. Širina 1200 metara, visina 51 metar, voda koja grmi, tako su nekada američki indijanci nazvali reku Nijagaru. Nijagarini vodopadi, najveći u Severnoj Americi, na granici su između Kanade i Sjedinjenih Američkih Država. Ranih 1900. godina bila je velika atrakcija spustiti se niz vodopade Nijagare u bačvi ili buretu. U to vrijeme je iz Europe u Ameriku došao Jean-Francis Gravelet, francuski akrobat, čuveni hodač po žici, svetu poznatiji po nadimku Blondini. Novine su naširoko pisale o Blondinijevoj namjeri da po užetu pređe preko Nijagarinih vodopada. On je mogao da hoda po užetu tako lako kao ptica kada leti kroz zrak, pisao je njegov menadžer Harry Colcord. Blondini je krenuo i u ostvarenje svoje namjere. Znajući za sve udare vetra, za maglu koja stvara vodenu prašinu, znajući za mokro, klizavo i labavo uže, da je ono dugo 1300 metara, širine samo 2 cm, a izrađeno u celini od konoplje, Blondini nije ni pomišljao da odustane. Bio je 30. jun daleke 1859. godine. Desetine tisuća ljudi stajalo je sa jedne i druge strane Nijagare. Blondini je na kanadskoj strani, na mestu polaska. Sve je spremno za novi poduhvat. Uzeo je štap za održavanje ravnoteže, zakoračio i krenuo. Vladala je tišina, nijedan uzdah se nije mogao čuti. Na sredini puta, jedva za vidjeti od vodene prašine, vetar je iznenada promenio svoj pravac i Blondini se našao na ivici pada. Uspio je da se smiri i nastavi dalje. A onda sa američke strane počeli su uzvici, jače i sve jače. Blondini, Blondini, Blondini. Masa s obe strane
prihvatila je taj uzvik. Osjetivši novu energiju, Blondini se uspravio, ubrzao korak i završio prelazak na američku stranu. Oduševljenje i povici u tim trenucima nadjačali su bučanje vodopada. Hvala vam, rekao je Blondini. Bili ste predivna publika. U stvari, bili ste tako dobri da ću se sada vratiti ponovo na kanadsku stranu. Istim užetom. Masa je bila u oduševljenju. Blondini je podigao ruke kako bi zaustavio klicanje i postavio pitanje. Da li mi verujete da se mogu vratiti nazad? Verujemo, Blondini. Zamolio ih je za tišinu i ponovio pitanje. Da li mi stvarno verujete da se mogu preko užeta vratiti u Kanadu? Da, verujemo, čuli su se uzvici sada već iz nestrpljivog mnoštva. Blondini je pogledao lice ispred sebe. Činilo se kao da se zaustavlja na svakome posebno. Zavladala je tišina, a tada je progovorio. Ko je od vas spreman da sada sa mnom na mojim leđima pređe na drugu stranu? Niko nije smeo da pogleda u Blondinija, koji je ponovo sada još glasnije ponovio pitanje. Ko je od vas spreman da sada sa mnom na mojim leđima pređe na drugu stranu? Niko se nije pomerio. Tišina. A onda, konačno, jedan čovjek iz pozadine došao je napred i progovorio. Ja sam spreman da sada na tvojim leđima pređem na drugu stranu. Nije bilo klicanja, masa je samo promatrala šta se događa. Blondini je čovjeku dao kratke upute, nasmešio mu se i pomogao da se popne na njegova leđa. Onda su dva čovjeka stala na uže i krenuli. Prošli su kroz maglu, vetrove, po klizavom užetu i bezbedno sišli na kanadsku stranu. Blondini i njegov menadžer Harry Colcord. Ovaj događaj me je odmah u mislima vratio na dve izjave apostola Pavla, izgovorene prije 2000 godina. Prva, jer znam kome verovah, i druga, veru održah. A onda potaklo i na razmišljanje. S obzirom na razna verska iskušenja, koja nas neće mimoići i u danima pred nama, od velike je važnosti da li smo svesni kome verujemo, na osnovu čega njemu verujemo, zašto i zbog čega baš njemu verujemo. Svaki susret sa Biblijom, otvaranje i proučavanje iste podsjeća nas na ono što je propovedao i sam Isus Krist, koji je rekao: moja nauka nije moja, nego onoga koji me je poslao. Ko hoće njegovu volju tvoriti, razumeće je li ova nauka od Boga ili ja sam od sebe govorim. Više nego ikada do sada nama je potrebno da razumemo da je ova nauka u kojoj stojimo Božja nauka. Mi osobno moramo biti uvereni u to. Hajde da se podsjetimo jednog detalja iz događaja zapisanog na stranicama Evanđelja po Ivanu u 18. poglavlju, čitamo 33. i 34. stih. Onda uđe Pilat u sudnicu i dozva Isusa i reče mu: ti si car judejski? Isus mu odgovori: govoriš li to sam od sebe ili ti drugi kazaše za mene? Na osnovu ove izjave možemo reći da primiti neko znanje ili saznanje samo putem nečije teorije, neke knjige ili informacije putem suvremenih medija i osobno biti uveren
i siguran u neku stvar jesu dva različita pojma. I između ta dva pojma moramo povući jasnu razliku. Jer mi smo pozvani da zastupamo istinu i u njoj ostanemo do kraja. Ali ako nismo osobno uvereni u tu istinu, onda je nešto drugo sigurno, a to je da ćemo na ispitu naše vere snositi teške posljedice, zato što će nas naša nesigurnost pokolebati i od nas učiniti izdajnike Isusa Krista. Koje su posljedice nesigurnosti? Vratimo se na ovaj događaj. Pilat i Isus. Imamo li sliku pred sobom? Pogledajmo nekoliko stihova. 28. A Isusa povedoše u sudnicu. Pilat je u sudnici. 29. Onda Pilat iziđe k njima napolje. 33. Onda uđe Pilat u sudnicu. 38. I ovo rekavši, iziđe opet k Židovima. Pilat. U 19. poglavlju 1. stih. Tada dakle Pilat uze Isusa i šiba ga. Gde? Unutra. 4. stih. Onda Pilat iziđe opet napolje. 9. stih. I opet uđe u sudnicu. Pilat. 13. stih. Pilat izvede Isusa napolje. I 16. tada im ga dakle predade da se razapne. Da li ste zapazili? 4 puta ulazak unutra, 4 puta izlazak napolje. Kakva nesigurnost jednog sudije. Verujem da nam je u mislima svaka izjava Pilata, Isusa i naroda. Ali vratimo se na Pilatovo pitanje. Ti si car judejski. Na postavljeno pitanje Isus odgovara pitanjem. Govoriš li to sam od sebe ili ti drugi kazaše za mene? Isus je ovim pitanjem želeo da pokrene Pilatovu savest, da ne sluša druge, nego da kao sudija brani pravdu i istinu i ostane čvrst u tome. Zato mu je Isus i rekao, svaki koji je od istine sluša glas moj. I u najodlučnijem času Pilat ne zna šta je istina. Šta ću učiniti sa Isusom prozvanim Kristom? Mada je donekle pokušavao da zastupa Isusa, kada je rekao ja nikakve krivice ne nalazim na ovom čovjeku, ipak je popustio. Neodlučnost i nesigurnost načinile su od Pilata nepravednog sudiju, krvnika i ubojicu koji je pored svih Božjih nastojanja ostao izgubljen. Zar to nije i za nas žalosna pouka? Koliko je nebo učinilo da upoznamo istinu, da je branimo, da u njoj ostanemo sigurni i čvrsti, pa ipak nam se može dogoditi da u najodlučnijem času nećemo znati šta trebamo činiti sa Isusom prozvanim Hristom. Danas više nego ikada potrebno je da zastanemo za čas, da ispitamo sebe i svoj odnos prema Isusu za koga kažemo da ga verujemo. Govoriš li to sam od sebe ili ti drugi kazaše za mene? Ove Isusove reči i za nas su pitanje savesti. Mi upravo živimo u vremenu kada će svako od nas u bilo kom vidu morati proći kroz onaj isti ispit na kome je Pilat pao. Život će nas dovesti u takav položaj da ćemo se i mi pitati šta da učinim sa Isusom prozvanim Hristom, jer ćemo se nalaziti pred povicima raspni ga, raspni. Iako nismo sigurni kome verujemo, na osnovu čega verujemo onome kome verujemo, zašto i zbog čega baš njemu verujemo, mi ćemo pasti na ispitu naše vere. Zašto je važna
i potrebna sigurnost u veri. Gladan plena, protivnik istine se upravo danas, sada trudi da prevari ako bude moguće izabrane, jer on zna da ima malo vremena. A povijest svjedoči da je i izabranog moguće prevariti. Zato nas je Sotona okružio opasnostima koje dolaze iz 3 pravca. Prva opasnost sa neba. Veselite se nebesa, teško vama koji živite na zemlji i moru, jer đavo siđe k vama i vrlo se rasrdio znajući da malo vremena ima, pisao je apostol Ivan. Budite trezni i pazite, jer suparnik vaš đavo kao lav ričući hodi i traži koga da proždere, rekao je apostol Petar. Druga opasnost izvana. Čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će izaći lažni Hristosi i lažni proroci i pokazat će znake velike i čudesa da bi prevarili ako bude moguće izabrane, upozorio je sam Isus. Treća opasnost iznutra, jer ja ovo znam da će po odlasku mome ući među vas teški vuci koji neće štedeti stada. I između vas samih postaće ljudi koji će govoriti izvrnutu nauku da odvraćaju učenike za sobom, govorio je apostol Pavle. Ta borba traje već 6000 godina. I upravo radi toga, znajući da joj se približava i kraj, Sotona ulaže sve svoje napore da bi uspio u svom delu. Prema Božoj riječi zaključujemo, a i svakodnevna iskustva to potvrđuju, da on traži svoje žrtve i među samim vernicima i nažalost on ih i nalazi i raduje se svakom svom uspjehu. Zato obratimo pažnju na nekoliko citata duha proroštva. Uskoro će se pred nama pokazati posljednja velika prevara, Antihrist će pred našim očima činiti čudesa. Ono što će on imitirati bit će toliko slično istinskome da će biti nemoguće razlikovati jedno od drugoga osim pomoću Svetoga pisma. Božji narod je upućen na Sveto pismo kao jedinu i sigurnu zaštitu protiv uticaja lažnih duhova i prevarljive moći duhova tame. Reč Božja vam je na dohvat ruke. Ova reč je tako jasna da niko ne treba da luta. Reč Božja je vaše utočište. To je kula snage u koju možete dotrčati i biti sigurni. Vi ne treba da živite u nesigurnosti i sumnji. Sotona je na pragu da bi nam ubacio ma kakvu misao sumnje. Ali ako otvorite svoje oči u veri, vi onda možete naći dovoljno dokaza za verovanje. A onaj koji ne obraća pažnju na te dokaze, zato što mu neke stvari nisu jasne, bit će ostavljen u tami svoga neverja i zapitkivanja i najzad dočekati brodolom svoje vere. Sotona upotrebljava sva moguća sredstva u ovom vremenu zapečaćenja da bi skrenuo misli Božjeg naroda sa istine i nagnao ih da se kolebaju. Vreme je došlo kada moramo znati ono u šta verujemo. Mi moramo zastupati Boga i njegovu istinu pred ovim nemirnim i nevernim svetom. Zato, ako je ikada bila potrebna sigurnost u veri, onda je to danas. Vreme za koje je Isus rekao, ali Sin čoveči kada dođe, hoće li naći veru na zemlji. Nije u pitanju da li verujemo u Boga, nego da li verujemo Bogu. Ovo je važno i ozbiljno pitanje od kojeg zavisi kakav ćemo stav zauzeti prema svim prevarama Sotone. Koja je najsigurnija odbrana protiv prevara Sotone? Sveto pismo nam jasno otkriva. Pokorite se Bogu, a protivite se đavolu i pobeći će od vas, piše apostol Jakov. Branite se od njega tvrđom u veri, kaže apostol Petar.
Kako dakle primiste Krista Isusa, onako živite u njemu, ukorenjeni i nazidani u njemu i utvrđeni verom kao što naučiste. Čuvajte se da vas ko ne zarobi filozofijom i praznom prevarom, pokazivanju čovečjem, a ne po Kristu, savjetuje apostol Pavle. Važno je naglasiti da svatko osobno i neovisno od neke druge osobe treba biti samostalan i siguran u ono što veruje, čemu se nada i što propoveda. Spomenimo nekoliko primjera sigurnosti vere iz Biblije. Job: ja znam da je živ moj iskupitelj. David: svagda vidim pred sobom Gospoda, on mi je s desne strane da ne posrnem. 3 mladića: evo Bog naš može nas izbaviti, a i da ne bi, nećemo se pokloniti. Marta: a i sad znam da što zaišteš od Boga, da će ti Bog. Pavle: ja znam kome verovah. Svi ovi primjeri heroja vere i još mnogi drugi nisu zapisani samo zato da im se divimo, nego da se i mi naučimo takvoj sigurnosti vere, jer se bez nje nećemo moći održati. I danas vi i ja stojimo pred pozivom i savjetom apostola. Ti imaš veru, imaj je sam u sebi pred Bogom. Stojite u veri, muški se držite, utvrđujte se. Stojite i držite uredbe kojima se naučiste. A za sebe apostol Pavle je mogao reći: jer znam kome verovah i tu veru sačuvao sam za dan onaj. U ovim trenucima Isus svakome od nas postavlja pitanje: da li mi veruješ? Da li si spreman istupiti napred, doći k meni, popeti se na moja leđa i zajedno sa mnom proći kroz vetrove, maglu, preko klizavog užeta života i zakoračiti na drugu stranu obale? Ili ćeš i dalje samo stajati u mnoštvu i vikati kao mnogi: verujem, verujem. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, ja znam kome verujem. Ja znam na osnovu čega njemu verujem. Ja znam zašto i zbog čega baš njemu verujem. A vi? Amen. Pomolimo se. Dobri Oče i Bože naš, hvala ti što si sve učinio za naše spasenje. Hvala ti što si nam dao tvoju reč koja nam je otkrila tebe i put spasenja. Hvala ti što smo se odazvali da idemo tim putem, ali danas si nas pozvao da još jedan puta ispitamo da li ti verujemo. Svi ovi primjeri koje smo spomenuli neka nam pomognu da postanu i naše životno iskustvo i budu u svakom trenutku koji je pred nama do tvog dolaska. Da možemo, bilo da nas pozoveš na počinak pred tvoga dolaska i odmor, ili da imamo prednost živi dočekati tebe, možemo i mi izgovoriti ono što je i apostol Pavle izgovorio: jer znam kome sam verovao. Želimo, Gospode, da nas naša vera, a to je tvoj dar, preporuči tebi, ne samo za život na ovoj zemlji, nego i večnosti koju nam spremaš. To te molimo u Kristovo ime. Amen.